Ćao devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i ovoga puta snimila sam haul. Jako sam uzbuđena zbog ovoga iz dva razloga. Prvi razlog je zato što sam shvatila da stvarno dugo nisam snimala haul videe. Mislim da sam zadnji put snimila u maju, ono pred moj rođendan. I od tada, svaki put kad nešto kupim, ja ili zaboravim, ili nisam kupovala sve odjednom, nego onako kako mi šta zafali, kako mi šta dođe i nisam do sad snimala haul. I rekao, red bi bio sad da snimim, pošto sam juče i danas kupovala neke stvari, pa to da vam lepo pokažem. I druga stvar je da dok sam išla u taj shopping, snimala sam vlog, pa snimit ću još jedan ili dva dana da bude onako malo zanimljivije i to ću onda ubaciti i nakon ovog videa, tako da tokom shoppinga sam snimala vlog. Pa da počnem, odim vam svašta. Bila sam u DM-u, u New Yorkeru, u Vulkanu, nešto sam uzela kod Kineza i u Liliju, pa ću sad sve to da vam pokažem. Ajde pređem prvo na ove stvari koje nisu kozmetik. Uzela sam jedinu stvar od odeće koju sam uzela, sad ne znam kako vam pokažem, tu su ove farmerke ovako. Tamo je ovaj Texas, one su one streće kao rastegljive i skroz su uske, znači nogavice su skroz onako uske. Jako su lepe, njih sam uzela u New Yorkeru, baš mi se sviđaju i doći će mi super sad za jesen, tako da sam njih uzela. Dalje, u Vulkanu sam uzela knjigu, napisale su Nadia Finer i Emily Nash. Knjiga se zove Nije sve u cipelama, ima nečeg i u životu. Ona izgleda ovako. Prvo kad sam pročitala naslov, nije mi delovalo nešto posebno zanimljivo, ali onda sam pročitala da je ovo knjiga o uspešnim ženama, ali žene iz svakodnevnog života koje su našle način da uživaju u svom poslu i da rade ono što vole, kako one postižu sve što su zamislile. Tako da mislim da je super onako inspirativna knjiga i kad sam ovako prelistala, zanimljivo mi je jer ima ovako kao, ne znam koliko bi to, ove kao odvojene dijelove, ovako pa kao neka pitanja koje su mi postavljala, to su uvek neke slatke ilustracije, štiklice neke, karmini i tako to, pa ide pitanja koje su postavljene tim ženama, tako da mi to delo jako interesantno. I u Vulkanu imate akciju, ja sam ovu knjigu uzela za 200 dinara, što je stvarno povoljno, tako da ako vam tražite neku knjigu zanimljivu, to obavezno pogledajte. Sljedeća stvar je ove tetovažice koje ja trenutno imam ovdje na ruci. Ne znam koliko se vidi, ovo su dve, ja sam ih spojila. Uglavnom, mislim da svi znate o ovim tetovažicama. Ove zlatne, srebrne, tako svašta nešto ima. Jovana i ja smo htjeli da ih nađemo i bile su mi mnogo zanimljive. Sad onako još dok je leto i ne znam jako me lepo izgledaju. I vidjela sam u New Yorkeru, tu su bile 400 dinara, ali ne znam, na kojde vidjet ću još negdje. Vidjela sam u Liliju, Liliju su bile 300. I onda smo otišli kod Kineza i kod Kineza smo potpuno iste našli za 100 dinara. Tako da nemojte baciti pare na te iz Lilije, jer za te pare koliko su bile u Liliju, mi smo uzeli 3 pakovanja. Baš su onako zanimljive, ove imaju, ove su mi najlepše jer imaju ove ovako što idu oko cijele ruke. Onda imaju i ove, ovdje ima, ne znam, perce, tako nešto, neke smo već Jovana i ja probale, ove su samim kao strelicama. Jako su mi zanimljive i stvarno lepo izgledaju, evo još jednom je ovdje imam na ruci i baš mi ovaj lepo izgleda, kako vam pokažem, ovako. Deluje mi baš lepo i tako da potražite, ako i vi želite ove nalepnice, potražite kod Kineza jer stvarno ne vredi bacati nešto sad posebno pare na to. Sada u DM-u sam kupila jednu jedinu stvar za divno čudo. Uzela sam ovu sveću koja je poprilično velika. Ono što, evo ga, pročitala sam na njoj, one, ne znam koliko znate, ja sam te sveće prestalno uzimala u DM-u u onako staklenim čašama. Bile su, ne sjećam se tačno cijene, ali one gore 30 sati čini mi se. Ova gori do 68 sati, tako da je jako velika sveća. Ovo je stakleno, evo je sveća, ja sam je sinoć zapalila. Onako žuta je.
i miriše na limun, ali pravi miris onako limuna, jako je lepa i što je velika, dugotrajna, posle može ostati ova posudica, jako lepo izgleda. Sad ne znam da li se vidi na kameri, ali nije obično onako staklo, nego ima kao neke šarice, baš onako interesantna. I ja sam je uzela, prelepo miriše. Sinoć sam je zapalila i stvarno onako proširi se taj miris po prostori, nije toliko jaka, ali jače miriš od onih glej cvijeća, tako da pogledajte, ove cvijeće super su. I sada prelazimo na liliju. Evo ovako, prve dvije stvari, to sam vidjela, čini mi se prvo kod Vine, u pitanju su ove Afrodita kupkice, sigurno sam da ste ih vidjeli već svuda. Ja sam ih sve pomirisala i meni se iskreno, ono je bila, mislim, naranđa, da, naranđa i malina ne dopadaju, ne zašto ja malinu, inače nešto, mnogo miris maline ne volim, tako da sam je uzela ove dvije. Prva je vanila i ona ima ovaj sitan kao skrab, ja sad ne znam da li vi to vidite, da se to vidi na kameri, ali ima ove kao sitne tačkice, prelepo miriše. Kao neki sladoled krem, jako su lepe, imaju po 250 ml i stvarno ako volite sebi onako da ugladite sa nečim tim sladunjavim, nekim tim mirisima, ja te kremiste mirise jako volim i zato sam uzela ovu i uzela sam pistaće, to je ovo zeleno. Njoni jako lepo mirišu, ali ima nešto malo onako osvežavajuće. I pročitala sam na ovom od vanile, čini mi se da kao ovaj skrab što je unutra, mislim, ne vjerujem da on sad nešto posebno radi, ali eto, čisto kao ima i to unutra, je, to su kao čestice kaka. Tako da mi je to baš zanimljivo, sad ću i dalje na pistaćima. Zašto je to čestice? Jeste, isto su čestice kaka, znači i u ovom sa pistaćima i ovom sa vanilom, tako da jedva čekam da ih isprobam, prelepo mirišu. Zatim uzela sam ovaj Dove dezodorans i ovaj dezodorans uzimam, stalno koristim ove Dove roll-on dezodoranse, uzmem nekad ovaj original, pa onda uzmem onaj rozi, on je soft powder ili nešto tako se zove. Jako volim ovaj miris, klasičan Dove miris, meni su ovi dezodoransi najbolji, ja ih već godinama koristim. Zatim sam uzela Aurin, ovaj odstranjivač laka, mislim da je odličan, od kad sam ga probala samo njega uzimam i stvarno mi je super, tako da potrošila sam jedan pa mi je trebao drugi. Onda uzela sam, sad ćemo lakove, prvi lak koji sam uzela jeste Evelyn 8-1, ja verovali ili ne, ovaj lak do sada uopšte nisam isprobala, zato što stvarno nemam nekih velikih problema sa noktima, meni su nokti, da kažem, prirodno dosta jaki, nekad se malo listaju, naravno pukne meni nokat, sve je to normalno, ali baš me interesovalo da vidim kakav je, rekao ajde da probam i konačno sam se namolila da ga uzmem. Evo, on izgleda ovako, znači, kao mlečno, beličast je, četkicom onako izgleda ok, sad ću vam pokazati, evo ovako izgleda četkica i miriše kao i svaki drugi lak, tako da vidjet ćemo šta radi. Ovdje sam pročitala, nanosi se, čini mi se, da, 3 dana, ide, znači prvi dan jedan sloj, drugi dan drugi, treći i nakon 3 dana se skida i ponavlja se postupak. Tako da vidjet ću koliko ću biti istrajna u ovom, ali rekao malo da odmorim nokte od lakova, pošto ja čim skinem jedan lak namažem drugi. Kad sam već kod lakova, uzela sam još 2, prvi je ovaj malena, nijansa je, ovo je 6 ili 9, više mi liči da je 9. Uglavnom, ova je boja, jako lepa, između plave, zelenkaste, baš mi onako interesantno izgleda, pa rekao, ajde da uzmem, delovo mi je baš lepo. I uzela sam Golden Rose Color Expert lak, on nijanse 05, on izgleda ovako, jedna nude, onako baš svedena nijansa koja mislim da je jako dobra za ovaj neki neutralni izgled na noktima. E sada, ja ovu kolekciju Golden Rose lakova nisam probala, ovu Color Expert. Preko da vidim i kakve su ima, stvarno sam čula jako lepe komentare na tu kolekciju. Četkica je jako interesantna jer je ovako kao pljosnata, zaobljena, dela mi baš super.
Tako da vidjet ćemo kakav je lak, jako je lepa boja pa sam ga zbog toga i uzela. Onda uzela sam jedan Golden Rose Carmine, ovaj je sa vitaminom i nijanse 128. To je jedna onako narandžasta nijansa, ja nešto nisam veliki ljubitelj narandžastih nijansi. Ne znam zašto, jednostavno čini mi se uvijek da mi ne stoji baš kako bi trebalo. Ali ovaj mi je delovao jako lepo, a sad ću vam pokazati, izgleda ovako i čini mi se Vina ga je pominjala ili Biberit, kod nekog sam ja vidjela ovaj Carmine, ali nisam sigurna. Znači nijansa je 128, evo on izgleda ovako, baš je onako lepa boja i kada sam ga probala izgledao mi onako kao da vam osveži nekako lice, lepo da neku vedrinu, tako da mislim da je za proleće i leto super, jer ako ajde nema ovakav Carmine, pa ako ajde da uzmem nešto drugačije. Sljedeće su, ups, ove 4 bebice. Odnosno, verovatno ste vidjeli da su kod nas stigli Maybelline Baby Lips Electro kolekcije. E sad znam da u originalu ta kolekcija ima još žuti, valjda i zeleni, tako čini mi se. Uglavnom, tih nema kod nas i drago mi njih ne bi uzela, tako da sam uzela kompletnu kolekciju. Kada su Baby Lips došle prošle godine kod nas, bile su devojke koje su bile oduševljene, bile su oni kojima se uopšte nisu sviđali i koji nisu razumeli njihovu pojavu i sve ostalo. Ja imam 4 i sa svima sam stvarno bila jako zadovoljna, nijedan mi nije razočarao, sve ih koristim. Ova kolekcija je još pigmentovanija od one prošle. I sada ću vam pokazati svaki posebno. Sva 4 mi se sviđaju i drago mi je sva 4 što sam uzela. Samo jedan mi je krivo za nešto, ali to ću vam usput reći. Evo ovako, prvi je, zove se Oh Orange. Evo, on je s ovim kao narandžasti. Sad on deluje jako, jako narandžast ovako kada ga pogledate, ali kada se namaže na usne. Evo ovako, uradila sam ovdje swatch. Znači, stvarno nježna je boja i boja me više vuče na nude, što se meni zaista jako dopada. On miriše meni na naranđu. Ima taj neki citrusni miris, miriše na naranđu, lep je. I ono što je mene iznenadilo kod kompletno ove kolekcije jeste to da su mnogo, ne znam kako kažem, gušćire nekako na usnama. Po meni lijepo hidriraju usne, stvarno prijatni su na usnama i nekako su malo jači od one prošle kolekcije. Nekako mi se tako čini da se oni više razlivaju po usnama, ovi ne. Prosto to je neki moj utisak o njima. Sljedeća boja je Strike a Rose. On je ovako roze. To je ova svetlija roze varijanta. On izgleda ovako. On mi miriše, on me podsjeća na Pink Punch, onaj rozi iz one prve kolekcije, na njega me podsjeća miris i evo on izgleda ovako. Kažem, lepo su ovako pigmentovani na usnama, nije toliko jaka boja, ako stavite onako malo više onda dobijate jaču boju, ali meni se stvarno sviđa. Onako za svaki dan kada želite nešto jednostavnije i da lepo hidrirate usne, meni je to super jer ja kada žurim, recimo, ne znam, da brzo izađem iz kuće ili idem na fakultet, nije bitno, obično usne ne stavim ništa i onda mi je super da imam neko labelo i nešto ću u toku dana mi da malo boje. Sljedeći je Pink Shock, to je ova tamnije prišteće roza. On izgleda ovako. On mi miriše na malinu kupinu, na kupine mi miriše, ne znam zašto mene miris podsjeća na kupine. Evo ga ovdje, on je onako tamniji od ovog Strike a Rose, nadam se vidite ima malo više te roze onako u sebi. I ovaj je Berry Bomb, to je ovaj ljubičasti. E sad, on meni miriše isto kao Pink Punch, ali isto kao Pink Punch, isti miris. Tako da ako volite taj miris, onda uzmite ovaj. On je tamno, tamno, tamno ljubičasta, hladna ljubičasta. Onda je ovakav kakav je u novom pakovanju. Ja bi ga majke mi nosila, stvarno volim te tako tamne, užasno tamne karmine. Ali nažalost ne ostavlja toliko jaku boju i to mi je krivo jer onda ostavlja onako jaku boju. Mi je to bilo super, prosto ja to volim. Možda neko ne voli to i znam da te boje nisu toliko omiljene, ali ja obožavam. Evo ga ovdje.
Vidite, dosta je tamnije boja, sad ću vam baš uporediti jedan pored druge. Znači, evo ga swatch i evo ga on. Vidite koja je razlika. Ali kažem da je ovako taman, ja bi ga nosila. Znači, da je taman, ja bi tek uživala u njemu. Ali dobro, on ima najmanju nekako pigmentaciju. Što mi je krivo, ali dobro. Tako da, što se tiče mene i ove BB Lips kolekcije, po meni ili uzmite sve ako ste opsednuti njima kao ja, ako vam se dopadaju, prosto ili izaberite jednu boju ili koliko već želite. Meni je stvarno jako lepa kolekcija, drago mi je što su uvezli i meni su nekako, ova kolekcija mi je svojim kvalitetom bolja od one prethodne, ali mislim na one koji ostavljaju boju. Znači, ne računam recimo onaj plavi koji je samo za hidrataciju, nego one koji su sa bojama, ovi su jače su boje i nekako njihova formula je meni iskreno lepša. I još jedna svačica koju sam uzela, to je ova neka Ovnak Beauty, mislim da se tako zove. Da, Ovnak Beauty, to je turpija. Klasično, ovo naravno dosta ovako turpija izgleda. Ništa posebno, prosto trebala mi jedna ova obična turpija, to mi uvijek treba. Videla sam je i rekao, ajde da je uzmem. I to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom haul videu. Ako uzmete neku od ovih svačica, isprobate, obavezno mi recite. Zanima me baš i za Baby Lips, recimo, neko vaše iskustvo. Ja sam stvarno zadovoljna i evo, odlučila sam podelim ovaj haul sa vama. Za par dana vas očekuje vlog, pošto dosta vas mi je tražilo da snimam još vlogova, tako da sam odlučila da eto spojim par dana čisto bude interesantnije, tako da on ide nakon ovog videa i to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!